Dragi svi Srbi u Parizu, evo nalazimo se u parku u Parizu sa malom Ninom i njenom mamom. Pre nekoliko dana smo pokrenuli akciju na našem sajtu pomoći maloj Nini koja je došla na lečenje u našem gradu. Pokušat ćemo da prikupimo sredstva za njeno lečenje. I evo sada će mala Nina i njena mama da nam kažu malo više, pošto je mala Nina u ponedeljak imala tu biopsiju i njena mama će da nam kaže sad malo bliže o čemu se radi i kako sve to će se dalje odvijati. Dobar dan svima. Nina i ja smo još uvek u Parizu. Imala je biopsiju u ponedeljak. Nas dve se 10. aprila vraćamo za Srbiju. Tamo ćemo sačekati rezultate. Oni stižu 18. ili 19. aprila i onda ćemo znati sve o daljem lečenju i terapijama koje Nina treba da primi. Htjela sam da se zahvalim svim dobrim ljudima, velikog srca, humanim koji su nam dosta pomogli, svim Srbima u Parizu i svim drugima koji su nas ovde dočekali i dosta nam pomogli u svemu. Nina, hoćeš ti nama nešto sada da kažeš? Nina jedva čeka da vidi svoje dve sestre i svog brata blizanca koji se nalaze u Srbiji. I kuću. Tako da, eto, mi joj želimo ispred naše grupe Svi Srbi u Parizu, mi je želimo stvarno brzo ozdravljenje i evo ovim ja pozivam sve ljude dobre volje da pomognu koliko mogu. Mi smo pre par dana, opet ponavljam, postavili na sajtu sve potrebne informacije da pomognemo Nini i nadamo se da ćemo u tome uspeti i da ćemo svi iz ove jedne utakmice izaći srećni i veseli. I hvala svima.